mog oca živi u Americi trenutno i kaže, vozi kamion po Americi i sve je to lepo, ali kaže, to je samo rad, rad, rad i samo rad. A da se ne lažemo, mi... Pa dobro, svuda se radi i ovdje treba da se radi. Apsolutno, ali Marko, da se ne lažemo, moramo biti pošteni prema sebi, mi nemamo više tu radnu etiku. Pa nemamo nigde da radimo. Nije tačno da nemamo. Evo, ja kad god dobijem posao, ja vrlo lepo radim i jako predano radim, ali mi ne daju da radim. Treba pa, tome. Da vam kažem, vi nemojte dobijate... da nemamo, nemojte o srpskom narodu tako, nemoju. Ne, Marko, molim vas. Da, to je fama pogrešna da narod srpski neće radi. Da viš kako radi u Americi i u Nemačkoj i svuda. Nemoj ali me... setite se, Marko, vi bolje pamtite od mene to. Setite se kako se išla ona krilatica, podsjetite me, jao što volim ovaj režim, plata ide, a ja ležim, jel tako? Ma to se zezaju, bre, to prave. Pa dobro, ali da vam kažem, to nema veze. Nije bitno. Htio sam da kažem da se tamo samo radi, ali je dosta su ljudi i otuđeni jedni od drugih. Ma jeste, ali nije da se samo radi, tamo se i živi. Oni imaju svakog vikenda druženje uz barbecue, uz njihov, znači, roštilj. Oni prave, vikendom prave i izlete, imaju dobre automobile, imaju dvorišta u svojim kućama, imaju jako lep standard ako rade i nije tačno uopšte da se tamo samo radi, može i da se troši, jer kad primiš platu i napuniš koverat, onda jako lepo možeš da trošiš, a prilično je jeftino, tamo je hrana, ispada sad čak jeftinija nego ovde, a plate su neverovatno velike. Pa, ovde. I nemoj da širimo demagogiju da je ovde bolje nego tamo, jer ovde niko ništa ne radi, pa ne radi kad nema posla. Ne, molim vas, Marko, molim vas, niste me razumeli. Htio sam ovo da kažem. Živimo u okolini Novog Sada. Dobro. Kada prođem radnim danom pored kafića, bašte su pune. Pa jeste kad nemaju posla ti ljudi. Pa, a možda su to dakle, oni... Dakle, ne, možda... Piće. Znači, nije meni namera da širim niti demagogiju. Ne, ali znaš zašto je to puno? Jel znaš ti zašto? Znaš ko puni to? Pa puni oni čiji su roditelji pokrali pare pa su dali svoje deci ili su ta deca sama već ili su ta deca već sama počela radu preko noći pa onda po danu sede u kafićima i troše to što su pokrali. Da, ali Marko, moramo da vratimo to je jasno kao dan. Da se vratimo na vaš slučaj, kažete vi ste ostajali bez posla, a ja pratim vašu karijeru vrlo podrobno. Neprekidno, čim počnem da radim, odmah sam. Ali zbog čega? Zato što ste uvek bili, ja vrlo dobro pamtim, uvek ste bili dosledni svom antikomunističkom stavu. Naravno. I uvek ste bili rodoljub, patriota i zato ste ostajali bez posla. Jeste, tačno, to si lepo rekao. Ja imam dve mane samo, Srbin sam, i druga je mana antikomunista sam. A to su dve najgore mane za Brozove podanike i sluge. Dve najgore mane. Imao kolegu Vladu Đukanovića za posao i Ratka Dmitrovića, koji se pravio da je veliki Srbin i moj veliki prijatelj, koji je generalni direktor Večernjih novosti. A on je rekao, znaš, pa rekao, imaš radio tamo, sine. Pa mogo bi ja malo da radim na tvom radiju. Kao, znaš, ali... Nemoj politiku, nemoj, a što rekao, šta je sad to neki nov... Pa ja sam tako zatekao da budem apolitičan. Kako si apolitičan, kad si političkim delovanjem došao do vlasti i do te pozicije barabo, mislim se ja u sebi, a mu ne kažem to jer više Marko, ne želim nikom da kažem. Marko, da vam kažem, to kad kažu apolitičan, čitaj, nemoj biti Srbin. Da, naravno. Nemoj se ponositi što su Srbi. Jasne. To ne znači da smo mi bolji. A političan znači budi ovca i ćuti, neka te turaju u to, kogod hoće i tako dalje. Ja ne bih više da... Ne zadržavaš, ti si mnogo divan i elokventan i super i dobro i obrazovan mladić. Jel može samo jedno lično pitanje? Naravno. Nije ništa intimno i ništa nepristojno. Ma ne smeta mi, što god hoćeš biti. Ja neću ti odgovorim ako mi se ne smije. Ne. Da, šalim se. Nisam nevaspitan. Da li su Pink Floyd najbolji bend na svetu? Jesu. Svih vremena. Definitivno najbolji bend svih vremena. Ne, pa dobro. Ima mnogo ljudi, mladih, pametnih, fini koji nas slušaju. Ja baš hoću da ovo posvetimo mlađem slušateljstvu i da u ovoj emisiji se čuje i priča o rock'n'rollu. Why not? To je divna stvar i
to su baš ovaj... Dobro, ali sad imamo, sad imamo preča posla, eto, ja imam. Ti da pozdravim... Da upokojimo vampira, pa idemo dalje. Naravno. Da. Hvala ti, bre. To pre svega. Sve najbolje, svega. Naravno. Eto, ja bih pozdravio slušateljstvo, posebno braći i sestre na trenutno okupiranom Kosmetu i trenutno okupiranoj Republici Srpskoj Krajini. I do godine u Prizrenu i Kninu. Jeste, i da zamolimo Čovića kad je teško Čović da dođe. Da, svakako. Eto. Ništa, ostajte s Bogom. Hvala, s Bogom. Dobroveče, ponovo, jesi namjestio mikrofon? Jesam, valjda. Sad je bolje, govori lepo u mikrofon. Nešto vezujem te za Zorana Modlija i u ta vremena. Pa Zoran Modlija, ja smo bili kolege od 70. godine, da. Da. I ja sam sad, hteo bih da se izvinim, ja sam pokušao da budem duhovit malo pre, pa ne znam da li mi je išlo, pa ću... Srbijom ne vladaju više Hrvati nego Srbi, a ne da mi... Sad je Hrvati ovde, imaš Duliće, izvoli... Jedno... Svi vladaju ovde, svi Hrvati. Ja sam namerno pominjao Sonju Biserko, koja je mučki ovde ovaj, vladala i ne silazi sa televizije, evo nedavno je bila na Happy opet kod Marića, mislim, on vidim dovodi... Ne gledam to... Pa ni ja ne gledam, a slučajno sam preletio. Ja onda sklonim, ja imam dugo. Da, da, i ja sam preleteo. Ja moram da budem samo informisan da vidim šta mi se radi iza leđa i prosto sam video jednostavno da je to strašno, da oni nju dovode kao relevantan politički faktor, iako je ona najavila da će glavna biti u tužbi Srba za genocid nad Hrvatima, što je potpuno zamena teze, jer treba valjda obrnuti. Ako je tema, Dačić govori malo pre na ovome. Pa sprzu sam se. Dačić kaže, pa od nas se traži da priznam. Pazi, on to više ne krije. Šta me briga, bre, što se traži? Od tebe se traži zato što si mnogo večerao, nisi platio večere kod Catherine Ashton, od tebe se traži, izvadi koferče, plati večere. Pa nije uzo, pobegao je od koferčeta, tako da on nije dobio to utvrđeno da to koferče nije ničije. Ma 100% nije. Čim je bio? Prijatno, dobroveče, ko je to? Dobroveče, Grujka je telefona. E, izvoli, Grujka. Zanima me prvo, ja baš ni ne znam najbolje, šta znači to reč upokojiti? Upokojiti znači staviti konačno u kontekst istorije, jer postoji mogućnost da se određene ličnosti koje su bile relevantne, jako i važne u istorijskom smislu za neke narode, povampiruju kroz svoje podanike i da taj sistem vlada. Znači, šta znači upokojiti? Definitivno to je jedna vrsta metafore za stavljanje u kontekst istorije onih koji ne bi više trebalo da se ovde koriste zato da se ta klika na vlasti jednostavno iza njih krije. Znači, Josip Broz je stvorio i napravio jednu politiku koja je bila komunistička, danas je to kapitalistička politika, komunistički metodi inkvizicije, zatvaranje medija, isključivanje, uskraćivanje slobode, prava i tako dalje. Mislim da sam bio vrlo jasan. Više u to nisam siguran, više nisam ni u što siguran što nam ovi nudi. Svi smo mi izdajnici po njima. Tako je. Više nisam siguran uopšte u to što nam nudi ova istorija, jer ovu istoriju još uvek pišu Hrvati za nas. Jasno. Tako da... Može još neko pitanje? Naravno, samo izvoli. Ne, od vas za mene. Aha. Pošto ja nisam ni bio živ kad je Tito umro, tako da... Da, dobro, ti si mlađa. Samo je važno da se čujemo, da budemo demokratski opredeljeni, znači da budemo otvoreni za sva mišljenja. Znači ja hoću da se jave i moji politički protivnici. Ja hoću neka se jave i Đilasovci i Tadićevci i Vučićevci. A što to? Pa ne, ako hoće, mislim, ako imaju što bi trošio reči na njih. Pa ne, neka kažu pa da ih eventualno u jednom lepom demokratskom dijalogu pobijemo njihovo mišljenje zato što je njihovo mišljenje poprilično loše, ali neću da ostaju repovi za nama da mi nismo pružili mogućnost i da smo mi isključivi kao što su oni. Jer ako mi ovde budemo samo unisoni i mi ovde budemo ljudi koji samo jedno isto priča, ako bude samo isto mišljenci, onda šta smo uradili sa gomilom ljudi koji na svim drugim medijima, koji su potpuno zatvoreni, a složit će se s tim, jasne, ove pričaju, znači, sasvim suprotnu znači, priču. Znači, ciljaš na to da... Ljublja ili nije? Da, naravno. Ili glup. Pa mislim, šta?
a on to naravno da neće. Inače je do skoro gostovao kod mene u svim mogućim medijima kad mu je... Pa pravo ti kažem, nisam te pratio, mislim, nisam... Pa ne, nema veze, nego eto, ja sam bio na usluzi svim mogućim političkim opcijama i raznim pametnim i nepametnim i ludacima i ovim i onim političkim tipovima koji su ovom scenom protutnjali i napravili samo nered i uništili nam državu. Eto, prosto, znači, svi koji su za nama bili. Ja moram da priznam da sam mnogo razočaran u sve političare, otkad znam za sebe, a znam tek od početka Brozove vladavine, a od onda do sada, mislim da nije bilo ni jednog normalnog političara na vlasti. Ni jednog. Pa ja ti kažem, nisam nikad ni bio očaran, ali sam duboko razočaran. Emitovati upravo ovaj džingl koji govori o njima. Ko su ovi ljudi? Treba zaista čuti šta su oni pričali. Poslušajte ovo pažljivo. Ko su ovi ljudi? Nekada su bili Srbi i patriote, rodoljubi koji su se kleli da će braniti Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije. Kad pobedim, piše u Ustavu šta treba da radim. Piše u mojoj duši, piše u mom srcu, piše kod moje dece i unučića, piše kod mojih prijatelja, njihove dece i njihovih unučića, piše na licu svakog građana Srbije, a posebno svakog Srbina. Kosovo i Metohija je sastavni deo Srbije. Mi više nemamo šta da izgubimo. Ne može više da nam se otima, da nam se oduzima šta, ko, kako, kome padne na pamet. Sad hoće da nam odcepljuju i deo naše suverene teritorije, teritorije Republike Srbije, i za to su, nažalost, ponovo uspeli da pronađu neke koji će im u medijskoj sferi ovde kod nas u Srbiji dobrano pomagati. Kosovo nije na prodaju, to mora da shvati gospodin Dinkić. Ja ga ne bih prodao za sve na svetu. Znači, i moj život je nula u odnosu na Kosovo. Na Pećku patrijaršiju spreman sam sutra da pogledam. Sutra da odem, da mi neko kaže, Iliću, idi dole brani, ja sutra idem da ginem, i to mirne ono duše, i da namirim svoje srce, svoju dušu, da kažem, eto, učinio sam nešto za Srbiju. Ali oni ne slušaju ničije naloge, ničije naredbe, ni tih ima, i ničije komande iz Beograda. Ti ljudi se bore za sebe. Marko Janković Show. Nikada nećemo priznati da smo priznali Kosovo, reče nova koalicija i ode na večer u Brisel. Dobro veče. Dobro veče, Markane. Ko je to? Pa za vas sam bravarolog zbog Znao Milana Milenkovića koji je sa vama. Bravarolog? Pa svi su politikolozi, a ja sam bravarolog. Ti si bravarolog, da. Da li treba... Dana skoro... Evo, skoro dve. Lagali su nas. Lagali, i ja sam tako naseo kao pavijan. Još sam doveo ove u kuću da ih častim, zato što ćemo da skinemo žute, a ovi su pet puta gori. Pa ispali smo svi prevareni, ali nije prvi put. Varao nas je i Vuk Drašković, i Zoran Đinđić, i Koštunica, i svi su nas varali. Ja mislim da nema ko nas nije prevario do sad. I Milošević, i svi. A možete samo jedan komentar ovo? Koštunica protiv na Kosovu, a za u Beogradu. Podržali Marka Jakšića koliko je to trebalo, niti su podržali nas kad su nam ovde otimali opremu na ovom radiju, niti reč nisu rekli deseš. Šta je moj prijatelj Koštunica to uradio za nas, da pomogne kad smo se ovde mučili? Dveri su očekivali od Koštunice ipak jednu solidarnost. Mislim, ovo je jedna politička bljuzga, veruj mi. Ja ovde više nikome od njih ne verujem, prosto zato što su se... A da li vi imate neko novo ime? Gde, šta, kako? Vidi, ovaj narod, gledaj da ti kažem, ovaj narod je mnogo častan, ima mnogo divnih ljudi. Svi se mi borimo za nešto. Ja sam za to da... Mi imamo, nažalost, uništene medije, jer su novinari postali kukavice. Niko ne sme da rizikuje. Evo, ja sam punih 5 godina bez kinte, bez posla. Pa ko sme to da rizikuje? Ajde da se ne žalim, ja 2 godine ne primam platu. Naravno. I šta sad znači to da ne smeš da kažeš svoju istinu? Pa hoću da kažem istinu.
hoću da kažem sve što mislim, jer bez toga nema nama života, nema ništa. Znači, da. Slobodno, novinari, mladi, ljudi koji rade, treba da riskiraju i posao. Da. Ne smeju da budu udvorice, ne smeju da budu ljigavci koji se dodvoravaju, jer je gadno onda to kad bi... Zgadit će se sami sebi. Da. Ovo je da. Naš cilj je naravno da otvorimo i da kažemo otvorite medije, vi koji ste u njima, koji radite. Ja sam zato apelovao na ovoga, pomenuo sam ovog nesrećnog Ratka Dmitrovića koji je ranije pravio na RTS-u u Miloševićevo vreme razgovor. Sjetim, brate, kad je došao, kad je krenuo rat, kad je da. On došao i kad je počeo hajku, sve se sjećali. Razgovor s povodom, Kobajagi, pa ne znam ovo, pa ono, pa je meni pomagao da se zaposlim kod Arkana na radiju, gore na Pingvinu i tako dalje. I onda ja dođem i kažem, Rale, druže, pomagaj, on postavljen za generalno direktora Novosti. A Novosti imaju radio stanicu. A ja rekao, daj da ti napravim, slušam taj radio, daj mi malo da nešto radim, bilo šta. Pa ne, znaš ovo. Pa šta onda? Šta ja da pričam o tim kadrovima, Vučićevim? Vučića sam isto pitao preko njegovog Čauša, Vlade Đukanovića, preko ministarstva kulture. Pa mislim, ja tražio posao, oni mi obećali nova radna mesta, ovo ono. I šta je bilo? Mislim, čoveč. Dobro, Markine. Pa ništa, šta da ti... Živ mi bio, vrate. Znači... Bravarolog. Bravarolog, da. A za moje prijatelje sa Facebooka znaju obično Miroslav Zlatković. Eto, Zlatkoviću, hvala ti. A sad ćemo uključiti Karađorđa. Konačno je vreme bilo da se pojavi Karađorđe i u ovom programu Đorđe Petrović, zvani Karađorđe. Đorđe, izvoli, dobro večer. Dobro večer. Dobrodošao. Hvala vam, ja sam Karađorđe do kolena, tako da nemojte me sa njim upoređivati. Pa do kolena si mu, ali ti bravara pa na ovama, oni su poprilično loš stav imali prema srpskom narodu i Srbiji. Meni se to prijateljstvo sa njima nikada nije na neki način primilo u mom srcu i ne mogu da budem. Mislim, ja Ameriku mogu da volim, ali Englesku ne, nažalost. Tako da je to moj neki stav i stav o mojim ljubavima. Dobroveče želim svima onima koji su sa nama i dobrodošli u emisiju koja traje još nešto više od sat vremena. Emisija radija Snaga naroda. Dobrodošli. Dule, ništa, nastavi pesmu, nema, Dule pobego. Zecu jedan, pobego si, da, zašto zečevi beže? Dakle. Svima, Aleksandar Mihajlović. Dobro večer, Aco. Kako je omladinac? Hvala Bogu, moglo i gore. Moglo i pionirski da bude. Ne? Moglo je svašta da bude ovo. Ako ne budemo smenili druga Tita sa vlasti, ne pa, piše. Pa vidim, čovječe, ti si baš danas preokupiran njime. Pa ja jesam, a ti si kao titoista tu da me opovrgneš. Da, ne, nema šta da te opovrgneš. Ti si stari Brozovac. Da, ali evo, bavimo se istorijom. Da. Ja bih postavio neka pitanje i sebi, i tebi, i svima. Da li ovaj Tito koga znamo, koga se sećamo, ona isti u 41. pa nadalje? Ne razumem značaj Josipa Broza i da je on mnogo bolji nego što sam ja mogu i da zamislim, ja ću pristati na to mišljenje. Znači prosto, ali da ga stavimo u kontekst istorije, da li to možemo? Stavio uživo na studiju B sa njim, meni rekao kad sam pitao da li bi ste vi ponovo bili sa Brozom kad biste opet rodili, on kaže da, zato što je Broz bio genij. A on je navodno bio veliki protivnik Josipa Broza i bio u zatvoru Broza. Ja u to uopšte ne verujem. Postoji priča da je Milovan Đilas sa jednim delom onih koji i Aleksom svojim sinom i Matijom Bećkovićem i ne znam s kim već bio i osnivao našu reč. I, Aleksu znam lično. To si upravo. Ali, pazi, to je jako činjenice, važno. Činjenice, pazi, koju niko ne poriče. Da već od 60. nekih, hajde 65. 6. godine, da punu samostalnost Tito nije imao. Da je itekako bio okružen aždajama, da tako kaže. E, ko su bile te aždaje? Ajmo to da utvrdimo. Svi u neposrednom okruženju. Nažalost, bilo je i među vojnim vrhovima pregnu
A ne u belom svetu koji nas uništava. Pa je rekao neko reč od njih, Aleksandre, dragi moj Aleksandre, niko reč nije rekao oko izbora na koje su ovi vlasti isterali. Pa nije rekao, zato što i tamo ima podeljeno mišljenje. Mi se da treba da se mirimo sa realnošću. Dakle, ima i takvi. I onda bolje da ćute nego da pokažu nešto. U Srpskoj akademiji znanosti... Ma i u ekonomiji. Pa i u ekonomiji. Ekonomija, e, da to da... Evo... A čime se mi bavimo? Realitima, vađama, vadimo iz ne znam kog budžaka nešto iz praistorije. Naguramo Todorića hrvatskog tako. E, to je, i to je tačno. Pa mislim, potpuna tragedija. Uvijek nam se javi, molim te da razriješimo ove dileme, jer neophodno je, ne možemo ovo ovako više. Hvala se, najlepše. Imamo nekog na Skype-u, dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Evo, ja zovem iz Toronto, ne znam da se čujemo. E, čujemo se. Kako ne, Toronto se bolje čuje nego Beograd ovdje. Pa ne znam, možda je high speed nego kad sam zvao, ja čujem da ti pričaš, a preko kompjutera slušam i kasnije do 5-6 sekundi. Pa da, kasnije, naravno, nemoj sad da slušam. Nego recite mi, ja sam počeo da vas slušam kad sam čuo da su upali panduri. I koji je sad status kod vas? Kako možeš da zoveš panduri tako divnu miliciju srpsku narodnu? Dobro, o tom potom. Šalim se. Pa dobro, ne, naš status nije nikakav. Mi smo ljudi pirat, mi smo ljudi cigani sudbinom prokleti. Uvek dođe neki pandur da nam preti. Nama, čim počnemo nešto da radimo, uvek se neko nađe pametan pa kaže, ne može to. Ovo je cenzurisana država, čovječe. Dobro, uleteli su kod vas, onda su odneli kompjutere. Sve su nam, Odakle sada ovaj... Sirotinja kupili nove kompjutere. Kupili nove, sirotinje. Okay. Dali svoje pare, dalivatne svoje kompjutere. I to će da nam uzme. Da li ide program samo preko interneta ili se čuje tamo u Beogradu? Samo preko interneta. Neće da nas puste uopšte. Kako da se čuje? Eto, da znaš, niko nam ne da da radimo. I vidim ova koleginica što ima političke okupaciju emisiju, ona spominje zahvaljujući dijaspori, neko pomogao. Mi je pomogao, a i neki ljudi su nam pomogli iz dijaspore. Tu postoji neki PayPal i razne stvari, vidjet ćeš na našem sajtu. Ne, to mi je drago i pratim, vidim svaki dan usavršavati playere i konekciju. Pa borimo se, da, baš se borimo onako, krvnički se borimo da izguramo, da napravimo da se naš narod prosto nađe na jednom mjestu ujedini, da shvati da smo sami i da na ovom svetu moramo da se posvetimo bar svom srpskom narodu, ma gde bio. Pa dobro, mislim, ja to isto podržavam i to mi je drago, međutim, ne znam što ja kažem, kaži. Ja više pratim ovde iz Toronta što se događa u Beogradu. Pa da. Zahvaljujući internetu, ali me plaši ne znam, taj tvoj Zapad i Amerika su zajašili tamo tu jadnu zemlju i komadaju. Jesu. Nije to moj Zapad, nije moj ni Istok. Ja sam ona varijanta, posvetimo se sebi i svojoj privredi, svojoj zemlji, budimo korektni prema svima. A Zapad sam pominjao samo kao Ameriku koja bi mogla da se, pošto se bori za nekakvu demokratiju u svetu, mogla bi bar da nam na neki način pruži medijsku pomoć, da kaže ovi ljudi ne mogu nigde ništa da kažu, nikakvu istinu svom narodu. Ne, pa Amerika, da, ona ostvaruje svoj cilj. Sada Amerika vama pruža pomoć, pošto na Wikileaksu za neku mjesec dana ima da izađe ovaj razgovor, da se demokratska radio stanica, web stanica, da Amerikanci prate, upravo snimaju ovaj naš razgovor, pa tako da oni prate vas. Pa nadam se, naravno, i ja upravo zato i govorim, Amerika je jedna
je problem što je ekspoziture u Zagrebu to snima. E, to ne valja, tu si u pravu. To je problem. Ali to da nije američka ekspozitura u Zagrebu, to je Eulexova, odnosno to je briselska ekspozitura u Zagrebu, odnosno možda engleska i nemačka, ali američka nije sigurno. Pa dobro, tvoj bivši predsjednik je dozvolio da ispod Belog dvora postoji CIA centar za Balkan. Nije Milošević, nego Tadić tvoj. Pa da, nije on jedan bio moj. Oni su moji do mojega, ako hoćeš da ih tako gledamo. Pa dobro, svi su bili nešto demokratsku stranku i tako da. Ne, ja sam osnivao demokratsku stranku, ali to je bila moja borba za više partizam. Bilo je zakonom zabranjeno, Brozovim zakonima koji su vladali. I onda kad ste pobedili, ja ovdje imam isto u Torontu drugara koji je osnivač demokratske stranke, pa je pobegao u Toronto. Koji je taj osnivač demokratske stranke? Znači, bio je Mile Perišić, on je umro. Mile Perišić. Zove se Zoran Sarajlić, ali nema veze. Nije osnivao demokratsku stranku. Pa dobro, bio je tu. Pa dobro, bio je, nema veze. Svi su bili tu, sad je tu i Čeda Jovanović bio i ne znam. Početi kažem, i onda je pobegao u Toronto. Onda koja je to struja sve vas poštene rasterala, razbucala? Pa udbaška struja, Brozova struja koja hara i dan danas. Zato sam ja i pokrenuo temu da Broz vlada iz groba ovom zemljom i da bismo morali. Stevan Sedimićunović. Koji nije Srbin, nego Crnogorac. Jeste, Mićunović sedi. Prvo treba da ide u mirovinu. Jeste. Koliko je li ima tu pravih Srba, osim ovoga što je novi Broz tamo kod Kragujevca zida crkvu? Jeste. Nema pravih Srba, to je pitao i ambasador ruski Konuzin. Jednom imali ovde Srba i niko nije smeo se javiti. Toliko su bedne kukavice, da. Grade crkvu, prodaju rakiju, peku, ovo, ono. Izdaju Kosovo, rade sve što hoće, a mi nemamo ovde mogućnost da živimo kako treba. E, zato ja vas podržavam ko gubavci iz podruma polako da izađemo, ali oni gaze, imaju oštre one cipele. Pa slušaj, ja sam gledao film Batman. Eto. Batman je to, ali postoje i Superman, postoje i neki drugi ljudi. Nije samo Batman. Nije Batman jedini naš junak današnjice. Da vam kažem, ima jedan mali problem za ove naše u Americi i Kanadi, jer većina ljudi, ja sam širio, slao sam vašu adresu i dosta ljudi sluša. Mm-hmm. Međutim, ne gledaju on na programsku šemu i onda oni čuju kad je repriza i onda pokušavaju da vas zovu, a ne znaju da je repriza. Hoće da uđe u živo, koja je sada? Pa mislim da mi sad, ova naša ekipa finih linaca koja se bavi tom problematikom softverskom, će napraviti sigurno na svakom radio playeru, bit će i tih i podcasta sa starim emisijama, ali će biti i naziv playliste. Da, playliste. Ne, to je okej, okay. Vidim i neki ljudi guraju na YouTube, međutim šta kažem, pošto je razlika u vremenu. Znam. Naprimjer, ti kreneš u 10 ujutru kod nas, mi se neki budimo, a ti si već u fazonu. I onda na istočnoj obali sam ja u 10 sati već popodne. A da, i uveče kad puštate reprizu, snimak. Da. Ovi naši u Americi koji slušaju misle da je uživo, pa zovu. Da, napisat ćemo mi to, bit će na, ja mislim da već to i piše i da ovi naši klinci to rade dobro. Imamo ekipu. Koja piše, postoji listing taj emisija i playlista takozvana kroz koju se vidi da li je repriza ili je live. Tu savršavate svaki dan i želim da vas pozdravim. Ma mnogo i ti mogu hvala. Da kažem, vi ste, Beograd je pod okupacijom, ja sam bio pre neki letos u Beogradu i mogu da ti kažem da me uvatio strah od svega. Beograd je pod jezivom okupacijom, prijatelju, i mi moramo da se potrudimo da iz toga isplivamo i da izađemo i da pomognemo svom narodu. Moja kafana je bila nekada klub književnika. Yes. I sad sam pio i pitala me dama, kaže, jel imate rezervaciju? Rekao, a ponavljam ono moma kapor što je rekao, kaže, imam iz 1963. Jeste. E sad, samo Mićuna možda nađeš i Krkobabića u Francuskoj 7, dole u kafani.
nigde nikog, bila neka indonežanska delegacija i oni iz Brisela, i ko je sedeo? Vuk, njegov brat i Dana. Da. Nekad sam ja sedeo u toj kafani dok je bio pokojni Iva i Buda. Sedeo sam u toj kafani, nećeš verovati, sa Borislavom Pekićem. To je za mene bila najveća čast na svetu i najveća radost. Ne znam, ja da znam sedim da smo... i da cirkam sa jednim takvim čovjekom. Moja je prednost što ja znam tebe, ali ti ne znaš, ja sam inkognito, ali znam da smo pili zajedno tamo. Bili smo mnogo mlađi. Pa zar nije divno? Pa da, šta nam fali? Da se ljutimo jer smo matori. Pa nema veze, ali šta nam fali? Ništa. Sem daske i tako, meni fali ja daska. Ja sam odrastao u Titovom komunizmu i ja najbolje detinjstvo imam. I onda kad je pukla Juga, ja zbrisao u Kanadu, sad je u Kanadi ode socijalizam. Pobegao sam iz Njujorka. Da, pravi i tamo pravi komunizam. Obama pravi novu komunističku Ameriku. Da. Eto, tako da, šta sam teo da kažem, sve odnosno najbolje... Odnosno obamisti, demokrati. Da. Ali ja se nadam da neće sljedeći put republikanci kandidovati Mita Romnija i takve tipove, nego nekog pametnijeg, i da će republikanci doći konačno. Ne, Marko, ti kažem, ako je za utehu to što rade vama, vi ste novi, sveži i tako interesantni, čak i lepi, što kažu. Pa, ko lutke. To rade svima u svetu. Da, da. Tako da nije to samo kod vas. To rade, evo, više sirotinje ima u Americi. Više ima, nema slobodnih medija. Nema ništa. Ima u Americi slobodnih medija. Ima čak i CBS. Ako bi ti dobio na lotovu, na primjer, i osnovao srpski CNN, ako bi pljuvao režim, oni bi ti... Ne, ali CNN je režimska stanica, ali recimo ja bih rado radio na CBS-u. Pa dobro, nema veze. Sve isti sistem. Iz Srbije... Ima slobode više, ima slobode medijske. U Americi za američki narod ima slobode medijske. Ne možeš reći da nema. To je dezinformacija. Pa dobro, mislim, ja živim ovde, znam, ali dobro. Pa znam i ja, povremeno, znam Amerika jako da... Amerika lepo izgleda iz Beograda. Ali... Pratim ja, ja gledam, ja samo tu televiziju. Ne misliš valjda da sedim ovde ožalošćen i gledam Farmu ili, ne znam, neke debilne emisije. Ja gledam američke programe u Beogradu neprekidno. To mi je... Mogu da ti kažem jednu stvar, ovde je radio i to je 3 godine dozvolu. Onda smo potpisali ugovor da bileč ne sme pso... Ali imali smo tamo Mileta, mog dobrog druga, umre u teretani jer je teo da skida kilažnik. Mislim, on čovjek ko je njemu dozvolio da lepo popunjali vrće u Vašingtonu, omladina... Taj sa jednim intelektualcem kao što je bio Mile Perišić, odnosno Miodrag Perišić, naš poznati književni kritičar... Njega znam lično i sve znam. Mile Perišić je u teretani umro, nažalost, boreći se da bude lep, a bio je lep i onako debeljuškast. Da, nego da ti kažem, jedino ko je vredeo u DOS-u, on je ubijen. Znaš zbog čega vredi? Jer je ubijen. Inače, da je nastavio da radi, da, verovatno bi radio kao svi ovi drugi i nikoga ne bi voleo. Jedini koji je častan iz te ekipe ostao ovde, to je Kosta Čavoški. Ko? Kosta Čavoški. Pa dobro, on gura svoje, ono... Istine, ne gura svoje, on gura ono naše, on gura ono zašto smo se svi borili, i Kosta Čavoški je jedan sjajan, častan čovek, koji je osnivač Demokratske stranke i demokratije u Srbiji i više partizma, i čovek koji je dan danas ostao na tim istim granama. I onda šta hoćeš da kažeš, da ako nema pojedinaca kao ti ili Kosta ili ne znam ko još, ne vredi, ovo je sve drugo čopor. Nije, ima mnogo divne dece upravo koji i Kostu i mene i sve nas podržavaju i vade nas iz bule zato što poštuju to što radimo, i uopšte nije tačno da smo mi ničije vođe, nego smo samo uklopljeni u jednu ekipu. Mi imamo jednu sjajnu ekipu mladih ljudi koji su još poprilično anonimni zbog toga što ne žele da se guraju u javnost previše dok nešto ne postignu i urade. Evo, samo da ti kažem, večeras Srpska akademija
akademiji u Torontu pravi simpozijum u 200 godina rođenja Njegoša. Milo Lompar je gost iz Njegoša. Eto, divno, naravno. Divno, mi je to Milo Lompar. Biće sada za sledeće nedelje ovaj Srpski filmski festival i tako dalje. Velika je masa mlađih ljudi ovde u Torontu, ali sve individualno, sve pojedinačno, ništa, ništa ali... kao kolektiv i to je poznato kod eto, nas Srba. Lepo si pomenuo Milo Lompara. Milo Lompar je jedan sjajan čovjek. To znači mi imamo ljude, nije tačno da nemamo, imamo divne. Evo večeras ću u Torontu, super. Idem da ga snimim, a pozdravljam sve vaše. Pozdravi mi Mila Lompara i sve druge. E, da se udružio Milo Lompar sa Milom i Jacom Đukanovićem, gde bi nam bio... A? Da te nasmeje malo na kraju, valjalo bi, a? Da sa imenjakom Milo. Jeste, ajde onda sve najbolje pa se čujemo. Živ mi bio, pozdravi mi sve u Kanadi i prijatno. I ovo je emisija programa Snaga naroda.